I pozdrav svima ljudi, ja sam Komši, u današnjem videu želim da testiram, znači ova dva miša, jedan je kineski, jedan je originalni. Tako da ćemo da ih unboxujemo sada, pa ćemo da vidimo koji od ova dva miša je bolji. Znači, ovo je kineski miš, on je koštao 250 dinara, samo ne znam kako ću da pokažem cenu, evo je ovdje. On je koštao 250 dinara i uzeo sam ga bukvalno na prvi miš koji sam naletao. Ovo je drugi miš, ovo je originalni miš, tačnije kupljen u pravoj radnji gdje se prodaje oprema za računare i ovo je Yankee miš koji se tako izgovara, nemam pojma. Koliko ja vidim, ovaj miš, razlika među ova dva miša je cena. Neko će reći sad, pa šta ti upoređuješ miš koji košta 700 dinara i miš koji košta 250 dinara. U stvari, ja mislim da sam uzeo kineski miš koji košta isto ovu cenu, da čak da sam uzeo neki skuplji, da bi bukvalno bilo isto ovako, tako da mislim da tu baš nema razlike, pa hajde da počnemo da unboxujemo, prvo ćemo da unboxujemo, znači ovaj miš, ovaj kineski, pa prvo znači evo kaže ovdje par stvari kao velika preciznost, da je optikalan miš i da DPI se vrti od 1600 do 3200 DPI, to sve tu piše. Pa hajde da ga otvorimo, znači, samo da nađemo da se otvara, evo ga. Znači, ovo tu, ovaj papir, to je samo ovako kao za ukras, to ćemo da bacimo. I, znači, evo ovdje stoji, znači, svi miš i kabel USB koji je zapetljan na kutiji, piše da je ovo može da se koristi na 2.0 na 3.0. I evo ga ovaj miš, znači on je prvi miš, znači to je ovaj sivi miš koji ja mislim svetli ovdje sa ovih strana, da je ovo kao da je ova plastika providna, tako da. A sad idemo na drugi miš je, ne znam kako se izgovara ovo ime, ali ćemo da ga otvorimo. Tako da sad ćemo da probamo da ga otvorimo na neki način, pošto nemam pojma kako se otvara. Ne možete verovati, ovo je baš onako teško, evo papir se cepa, sve se cepa ovdje. Što se tiče ovog miša, nisam čak ni čitao šta sve ima na njemu. Ima do 1000 DPI-a, optikalni senzor i koristi se znači uglavnom za kućnu upotrebu i za posao, ako radite znači negde. I evo ga miš, to je ovaj originalni Yankee miš, mnogo je, kako da kažem, nekako je mnogo udobnije da se koristi nego ovaj kineski, znači bukvalno upoređujem bukvalno za moju ruku, moja ruka je ogromna, moja ruka za ovaj malo, bukvalno izgleda kao da sam uzeo neki kamenčić u ruke svoje da sam ga stavio. Ovdje imamo znači ovaj miš i njega ćemo sada da ovaj kabel odvežemo, više ne znam ništa pričam, jeli, evo ga. I hajde sada da testiramo oba miša. Evo sad sam izvadio ovaj moj miš koji koristim, ovaj Jet je neki, ne znam ni koja je marka, tako da eto. I prvo ćemo da priključimo znači ovaj kineski miš, tako da hajde da ga priključimo. Evo, uključio sam ga i pogodite šta, ovaj miš ne radi. Da li je realno, on svetli, ne vidi se od sunca, ali ja pomeram miš i ništa se ne dešava. Pazite, miš ostaje na isto mjesto, ne znam da li je to zato što možda nemam podlogu, ali ovaj miš ne radi, znači to je nevjerovatno, ne radi uopšte, znači probam, radi i desni klik, ali ne znam da li radi scroll, ne radi ni to. Ne radi, znači ne mogu ni da ga pomeram, ne mogu da klikćem ništa na njemu i ne mogu da, znači, bilo šta, ne mogu da scrollujem, mogu samo desni klik, znači ne mogu ništa da uključim, ne mogu da ga pomeram, bukvalno ovaj miš, znači, užasno, tako da, ajde da pređemo na ovaj ovdje miš, zato što mislim da će on barem raditi za razliku od ovog ovdje miša, bukvalno, evo, sad mi se upalio Radeon settings, ne znam zašto, tako da, eto, ajdemo da uključimo ovaj drugi miš. I evo, priključio sam ovaj miš i ovaj miš je za razliku od onog bukvalno, znači, miš, ja bi kad sam stavio znači prste i ruku na ovaj miš, izgleda kao da koristim miš neki koji košta, znači fazon
7000 dinara, možda čak i više. Znači ovo je bukvalno, mislim, miš od 70 evra, ovo je bukvalno miš koji košta 700 dinara ili 800, nisam tačno zapamtio cenu, ali ovaj miš je toliko dobar, znači 100 puta bolje. Ovaj čak miš ni ne radi. Probat ću, također na kutiji piše da je ovaj miš vodootporan, tako da ću probati da ga polijem vodom, tako da i to ćemo isto da uradimo, ali ovaj miš, znači miš radi. Sad ćemo da odemo, samo da odemo u control panel. Znači ovdje mogu pointer speed da bude malo DPI manji, ali ćemo da povećamo DPI, ja više volim brzi DPI nego mali. Bukvalno podešavanja su normalna, sve ok, znači evo ga ovaj miš ovdje i sasvim je ok, tako da hajde samo još da probamo da potopimo vodom ovaj miš koji kaže da je vodootporan. I evo ljudi, znači ovo je prvi put da snimam neki video, a da nije unutra u sobi. Sad ćemo, znači, uzeo sam šolju vode, samo sam je sipao, znači, česmi. I hajde da ga polijemo, znači šta je meni cilj, znači ja kad sam ga prvi put uključio, znači on nije radio, nisam mogu da ga pomeram. Međutim, radio je desni klik, tako da želim da testiram to, pa hajde da ga polijemo malo. Evo ovako. Kažu da je waterproof. I evo ga, to je to, znači što se tiče, pa ajde opet da ga uključimo da odemo unutra. I evo ja sam ga, znači, uključio, međutim, ovo samo svetli, ne radi više, znači ni desnik, evo ja sve vreme klikićem desni klik, bukvalno nema ničega na ekranu, tako da. I znači nemojte da kupujete miševe kod Kineza, to je sve što želim da kažem, tako da to je to. Pozdrav! I pre nego što završim ovaj video, želim da napomenem da ovaj video zapravo nije bilo neko upoređivanje miša koji košta 700 dinara i miša koji košta 250 dinara, već ovaj video je više bio neko testiranje i unboxovanje ova dva miša. Zato što sam, znači, testirao sam i da li je zaista ovaj miš vodootporan i da li radi, međutim ne radi, znači kineski miš ne radi, dok ovaj originalni miš radi sasvim odlično, tako da nemojte da kupujete kineske miševe, kupite miš u radnji gdje se prodaje računarska oprema gdje ćete imati i garanciju i tako da ćete biti osigurani i to je bolje nego da kupite miš u kineskoj radnji za koji ne znate, ne možete ni da vratite, ne možete uopšte da znate da li će da radi kad ga kupite i nemate garanciju, nemate ništa, tako da bolje kupite u pravoj radnji gdje se prodaje računarska oprema. To je to, ja sam komšija, pozdrav!